Jesam za Tetris. Jesam bio prvi. Znači, prvi dobitnik, jel? Mislim da si ti, čestitam. Osvojio si mobitel. Moje ime je Marijan. Matej, drago mi je. Drago mi je. Znači, vidim biciklom se došao. Da, nego šta? Znači, za tebe je mobitel. Evo kad prva rekla. Znači, ti si dobila bonbon. Hvala. Hvala. Čestitam. Hvala. Tvoje ime je? Ivana. Ivana, drago mi je. Čestitke, evo. Sad smo došli na malo tiše mjesto sa našim dobitnikom. Čestitam još jednom. Svaka čast. Vim, jesi zadovoljan s mobitelom? Prezadovoljan. Jesi inače bonbon korisnik? Jesam. Jesi koliko dugo već? Pa jedno 2-3 godine sigurno. Čestitam još jednom. Hvala. Svaka čast. Žao mi što nisi došla prva, ali došla si druga. Da, dobro, nema veze. Evo, neko ću veselit sa bonom za Svetog Nikolu. Jesi li inače korisnik bonbona? Nisam, ali ću preći na bonbon.